Kada se tek susretnemo sa human designom, svi se uglavnom uhvatimo za onaj energetski tip. I onda govorimo, ja sam manifestator, ja sam generator, ja sam projektor i tako dalje. Međutim, taj deo karte je samo jedan deo nas. Zamisli kad bismo se svi ljudi na svetu delili u nekih 5 korpi. Dakle, ako postoji 5 energetskih tipova u human designu, to bi značilo da je 9% ljudi na svetu ti manifestatori, da su oni svi isti. Da je 33% ljudi na svetu, ovi generatori, da su oni svi isti. To uopšte nije tako. Naša energija je izuzetno autentična. Dakle, ne postoje dve identične karte na svetu i dve identične osobe. Čak i kada sam radila čitanja blizancima koji imaju apsolutno identičnu kartu kada se pogledaju sve informacije, ta energija i potencijali te energije su se ispoljili na potpuno dva različita načina, zato što svako od nas ima slobodnu volju kako će dalje da koristi te informacije. Dakle, na našu energiju pre svega utiče to, ok, mi smo taj energetski tip, recimo generator. Velika je razlika da li taj generator ima emocionalni način donošenja odluka, pa mu je potrebno da prenoći, da oseti svoje emocije, da se usklađuje sa svojim emocijama, ili taj generator ima sakralni način donošenja odluka, pa mu je potrebno da pre svega isprazni sve tuđe emocije, da bi mogao da oseti te nalete sakralnog centra iz donjeg dela stomaka i da oseti to šta želi sad, ovog trenutka, pa ovog trenutka. Dakle, to su velike razlike. Isto tako, velika je razlika da li taj generator ima recimo jedinicu u svom profilu koja ga vuče da istražuje intelektualno, skuplja znanja, da sa svih strana intelektualno obrađuje stvarnost, ili recimo taj generator uopšte nema jedinicu u svom profilu i ima recimo peticu koja prirodno zna da rešava šta god da se pojavi na putu. Kao neki direktor koji ima znanja o svemu, nema pojma ni kako ima ta znanja i kada radi ono što zaista voli, dakle kada primenjuje tu svoju sposobnost u situacijama gde zaista osjeća da želi, tada pomaže svim ljudima oko sebe i tada se osjeća istinski zadovoljno. A onda kada uđemo još dublje, možemo da pogledamo sve one energetske centre, dakle sve one oblike na određenoj karti. I to, dakle, to su svi ovi oblici na karti. I onda znamo koje tačno energije su nam aktivirane, u kojim tačno energetskim poljima smo tu da stičemo mudrost i da upijamo tuđu energiju. Pa onda i to utiče na to koliko nam je potrebno odmora, na koji način primamo novac, gdje je potrebno da učimo druge ljude o nečemu što prirodno znamo, a gdje možemo da vodimo ljude u onim poljima gdje smo sticali mudrost. To sve utiče na našu energiju. Tako da te pozivam da pre svega obavezno odmah izračunaš svoju kartu, a onda zapravo da znaš aha, koji je moj način donošenja odluka, koji je moj profil ličnosti, kako se sve to uklapa zajedno. I da onda zaista možeš da živiš u skladu sa sobom, a ne da se samo ukalupjuješ u neke informacije o generatorima ili o manifestatorima ili koji god da si energetski tip, nego zaista da znaš te finese svoje energije i da onda možeš da oblikuješ ceo svoj život baš u skladu sa sobom. I ako želiš to celo human design čitanje, onda možeš tim informacijama da se vraćaš iznova i iznova, da stalno nešto novo otkrivaš o sebi i da znaš tačno kako da primeniš svaku tu informaciju u svom konkretnom životu i da bukvalno olakšaš sebi svaki korak u svom životu.